Šta je s mozgom? Epizoda 8. Tema današnje epizode u neku ruku je Ada Ciganlija, odnosno ponašanje ljudi na Adi Ciganliji, i ono što je meni inspirisalo da kažem nešto o tome jesu tačno dva neprijatna iskustva koja sam imala danas. O čemu se radi? Radi se o tome da ljudi ne znaju zašto se koja staza koristi na Adi. Dakle, postoje dve staze. Jedna je pešačka, ide uz vodu, druga biciklistička, u potpunosti odvojena, koja ima dve trake, u oba smera, sa lepo iscrtanom linijom na sredini, sve je to u redu. Međutim, ljudi očigledno brkaju zašto se koja te dve staze koristi. I gde tu nastaje problem? Tu nastaje problem što imate ljudi koje ne kapiraju da ukoliko voze biciklu na pešačkoj stazi mogu da unesreće nekoga, a isto tako ljudi koji se šetaju na biciklističkoj stazi ili šetaju svoje kućne ljubimce, oni mogu da stradaju, a pritom mogu da zeznu i nekog vozača koji može da vozi u punoj brzini obzirom da je sve ravno, i mogu da se povrede i vozač i taj koji zapravo bi trebao da bude na toj stazi. Na Adi, nažalost, ne postoji nikakav redar ili ne postoji neki znak, mislim, sem onog malog biciklića koji je nacrtan na samoj stazi dole na asfaltu, ali nekako, šta znam, ne bi trebalo ni da postoji jer neke stvari su savršeno logične. Ali, zemlji Srbija, očigledno je potrebno ljudima naglasiti neke stvari koje su toliko jednostavne i toliko bazične, jednostavno je dovoljno da razmišljaš logično i da imaš obzira, a pre svega da razmišljaš o tome da i ti ukoliko ne vodiš računa možeš da se povrediš. I o čemu se radi? Dakle, prva situacija, prolazim ja vodoskok, ispred mene neka cura vozi, tamo se popnemo, to je jedina uzbrdica na Ciganliji, i ispred nas jedan par, momak i devojka, i oni ne samo da su se šetali jednom trakom te biciklističke staze, nego su oni lepo klaj, šetaju se oni celom stazom, i ta devojka koja je bila ispred mene i nije vozila prebrzo, hvala Bogu, pošto posle te uzbrdice vam bude duša u nosu otprilike, jer se svi tu zalete, i ona maltene je stala, krenula je da je vrda onaj volan, i međutim oni se kao nešto malo pomaknu, ali da li su prilično na sredini staze, ova cura ispred mene spustila jednu nogu i ko na trotinetu prošla pored njih, a iza nje dolazim ja. I oni se vraćaju, dakle, da se šetaju tuda, i sad nažalost ja na bicikli koji sam dobila danas nisam imala zvonce, tako da jedina rečenica koju sam ja rekla je staza, ljudi, biciklistička staza, i to je sve. Da, ja čim sam prošla, znači nisam metar, malte ni jedan odvezla, čula tog istog momka iz mene koji mi je viknuo mrš. Ja rekao, dobro, ja se okrenem i kažem mrš ti seljačino, a još smešnije od svega toga je bila, najviše volim te devojke koje su kao besni pekinezeri, koje je samo skviknule mrš. Mislim, u suštini možda bi se neko i uvredio, možda bi neko bio povređen, ono kao da se neko dere na ulici marš, ali ja sam ih prošla i bukvalno sam se smejala u sebi i nisam mogla čudom da se načudim. Mislim, pazi, nema veze, ako si se i našao na toj stazi, nisi ti taj koji ćeš mene da napadaš, ti bi trebalo da imaš neko osnovno vaspitanje i da kažeš izvinite, jer ti si taj koji greš, ja sam na svojoj stazi, znači ja ne vozim pešačkom, ja vozim tamo gdje je za mene predviđeno. I ti meni kažeš marš. Čerku, fenomenalno prijatelj, odlično. Druga situacija desila se zapravo ne tako daleko od tog mesta, isto tako, neki par, dvoje guzonja zapravo, idu isto po sredini staze, a ispred mene u tom trenutku se našlo jedno 4-5 ljudi na biciklama plus ja, i ovi koji zvone sa onim zvoncima, oni polako, lagano, da se ja nađem na toj stazi, na primjer, preko puta je parking, ja mogu da razumijem da pređu preko travnjaka, kada bi došli do te pešačke staze, ne, mi zvonimo, oni polako, i ja opet kažem istu rečenicu, biciklistička staza, ljudi, pobogu, znači nisam ih opsovala, nisam se izdrala, znači to je bilo tonom, više ono u neverici, pobogu, ljudi, biciklistička staza, da bi ja u tom trenutku od gospođice Guzate dobila i marš i izvinjavam se, ali jedi govno. Tako da, eto, devojka me je nahranila govnima, a u suštini ja ona takva nije u pravu, i jedno izvinite, ne samo meni, nego i ostalima koji su se u tom trenutku našli, znači nas 5 tu da prolazi i ti nas 5 ometaš na našoj stazi. I ti onda meni na moje staza, po Bogu ljudi, kažeš tako nešto. Znači, to je toliko neosvešćeno, toliko nevaspitano, da ja nemam reći, dakle ja nisam neka cepidlaka, da sad gledam svaku sitnicu, svaku glupost, ali to je neko osnovno vaspitanje, prosta logika, nemoj hodati biciklističkom stazom. I dakle, pored ovog klipa je da pitam određene ljude šta je vama s mozgom i šta vama nije jasno. Imate savršeno široku pešačku stazu, imate biciklističku stazu, vozite biciklističkom, imate oba smjera, ima sasvim dovoljno mjesta, mogu 3 bicikla jedno od druge da voze, a
vi koji se šetate, idite na pešačku stazu. Nemojte da šetate vaše jebene čivave, ja se izvinjam što psujem, ali mene ovo, ne znam koji vikend zaredom me već ovo nervira, zato što je to prosta logika. Ja sam masu puta otišla ne da vozim bicikl i desilo mi se da kako prelazim stazu, da se nađem na stazi i nekom ide s biciklom u susret. Ja bukvalno kažem, jao, izvini, jer ja sam ta koja nije u pravu. Ali mene neko da psuje i da mi govore marš i to mi se dere nasred ulice, a ja ne radim ništa pogrešno. To je toliko necivilizovano, nevaspitano, bahato i ružno na kraju krajeva. Dakle, ljudi, šta vam je s mozgom i šta tačno ne kapirate u tome? Jedna staza za bicikliste, a druga staza za pešake. Nemojte brkati ta dva, prilično je očigledno koja zašta služi. Zapravo, prilično se oduševim u trenucima, a dešavalo mi se, pošto to svakog vikenda idem ujutro da vozim bicikl po Adi, kad zapravo naletim na ljude koje čujem da komentarišu na isti način kao i ja. Mislim, na neki način, onako budem srećna što kapiram da ima i normalnih ljudi koji kapiraju jednu osnovnu stvar koja je do osnovnog vaspitanja. Ali ovo danas, ne znam, zaista, znači, šta je s mozgom? Molim vas, odvojite ta dva. Mislim, ja sad znam da ja kao pričam, kao da razgovaram sa debilom, ali ja zaista ne znam kako se obratiti ljudima koji ne kapiraju tako prostu stvar. Jer oni ne razmišljaju da ne samo što ugrožavaju tog vozača, oni ugrožavaju sebe samog. Ok, nemoj da misliš na mene, košiš na mene, ja dok se pokošim neko, oderem ruke, koleno, istepam trenerku, šta god, da si, napravim 3 koleta unapred, nek si ljubijem sva, polovim biciklu na kraju krajeva. Ali kako ne razmišljate da vi možete da se povredite ako to radite, da vaša deca mogu da se povredi? Znači, nemojte to raditi, ako ništa, zbog sebe, ne zbog mene, nego zbog sebe. Isto tako se jedan vikend desila situacija, isto na toj famoznoj uzbrdici posle vodoskoka, znači žena stoji, razgovara telefon na biciklističkoj stazi, uz ogradu gleda tamo u vodu, kontemplira, ne znam ni ja šta radi, a pustila je malo dete, a to dete, kuna vam se ako ima godinu ili 2 dana, tako nešto otprilike, i išla sam taj vikend sa tatom da se vozimo i tata prolazi i bukvalno kaže ženi, pobogu skloni to dete, udarit će ti ga neko, a ona se okrenula i izdrala na njega, ma ne, najbolje ga udari. I sad kao, čemu je tvoj problem, gospođe, upravo ti je rekao da ga skloniš, da ga niko ne udari, naravno da neću da ga udarim, zato ti govorim da ga skloniš. Dakle, to nevaspitanje, ta neosvešćenost, meni je to strašno, to bilo gde u inostranstvu nećete vidjeti. Ovdje ljudi ne znaju kako se koristi biciklistička staza, ljudi ne znaju kako se koristi kanta za smeće, ljudi očigledno ne znaju čemu služi interfon, pa onda, što sam već navela, u jednom snimku podboče kamenčinu, drndaju onu kvačicu na bravi, da možete da uđete i bez ključa, da može bilo ko da uđe, ljudi ne poštuju napis, nemojte da hranite golubove, jer otprilike priroda umire od nas, zato što vi hranite te golubove koji su leteći pacovi, ljudi ne kapiraju osnovne stvari. I upravo je to jedan od razloga zašto sam počela da snimam ove klipove, zato što zaista nije teško biti fin, jer su to neke sasvim ok, sasvim obične stvari, samo upotrebite taj mozak i razmišljajte malo da niste sami na ovom svetu. Hvala, do sljedeće epizode, ćao!